U zadnjih dve godine, shodno po meni neodgovornom sporazumu koji je potpisan između četiri opštine, došlo do određenog, blago rečenog, neslaganja ili sukoba između rukovodstva deponija, to je konkretno direktora, sa lokalnim samoupravama, pre svega Pirot, pa posle i Dimitrovgrad i Babušnica u tom delu. Pa i nadzornim odborom. I nadzornim odborom kao organom upravljanja. I to se negativno odražava na rad deponije. Iskreno da budemo, mi smo regionalne deponije, jedinstveno preduzeće, javno preduzeće, koje skupštine, lokalne skupštine nisu usvojile program plana poslovanja za 2016. godinu i imamo sada konkretno tu obavezu da svu tu neophodnu dokumentaciju, neophodne programe, izveštaje koje su neophodni, ne neophodni, nego koji su i zakonska potreba, zakonska obaveza shodno zakonu o javnim preduzećima uradimo. To nam je prva obaveza i meni je obaveza kao direktora i normalno u komunikaciji sa razvojnim odborom koji je vrlo odgovoran u obavljanju svog posla, da sagledam trenutno stanje, finansijski presek, kadrovsku strukturu, potencijal, da napravimo pripremu, smo počeli da radimo i predlog programa i pripremu programa poslovanja za 2017. da napravimo jedan krug komunikacije sa lokalnim samoupravama, sa javnim komunalnim preduzećima na području Prirodskog okruga i da uvedemo nove standarde u odnosima. Ti novi standardi u odnosima su da svako u poslovanju javno-komunalnog preduzeća zna svoje mesto, da li ja kao direktor, nadzorni odbor i lokalne samouprave, i da mi, ja kao direktor, izvršavam program poslovanja regionalne deponije koji bude usvojen od strane lokalnih samouprava, Skupštine grada Pirota, Dimitrovgrad, Skupštine opštine Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka. Ima operativnih problema u tom delu, ima u jednom delu nezavršena investicija gde su uložene blizu 300.000 eura za sekundarnu preradu, jedan deo opreme kupljena, masirana, kupljena, tako da postoje dosta operativnih problema koji hoćemo da sagledamo. I ja se nadam da je u jednom narednom periodu u komunikaciju i obaveštavanje građanima bit ćemo u situaciji da predstavimo celu sliku poslovanja javno-komunalnog preduzeća regionalne deponije sa konkretnim podacima i sa konkretnim planom šta i na koji način da radi. Naš uspeh se meri, uspeh rada regionalne deponije se meri da u skladu sa standardima odlaganja komunalnog otpada vršimo tu našu obavezu, da strateški razmišljamo kako i na koji način da se proširuje i radi regionalna deponija i da stvorimo određenu odgovornu komunikaciju sa lokalnim komunalnim preduzećima i sa lokalnim samoupravama koje omogućuje da taj problem bude sagledavan kao celina, da ne budemo mi izdvojeni parcijalno, jer zbog toga javno komunalno preduzeće regionalne deponije koje je sastavni deo određenog sistema i treba da funkcioniše u tom sistemu. Svestan sam i svoje pozicije kao direktor i svoje uloge i pozicije regionalne deponije i mislim da u tom kontekstu postoji određena komunikacija koja daje podršku za takav način rada i takav način rada je jedini ispravan, jedini moguć da se stvori ambijent koji inače sukobi veliki i mali direktori ne postoje, postoji samo određeni standardi, postoji određena odgovornost prema poslu i postoji određeni odnos u komunikaciji koji garantuje uspeh i koji garantuje korektnost izvršavanja svojih obaveza.